nešto je uzelo. Mislim da nije klen. Klen se ne bori ovoliko. Pokušat ćemo sići. Nešto je. Ovo je pastrnka. Ovo je pastrnka 100%. Nešto ogromno. Ovo je nešto ogromno. Sunce, poljubim kolkariju. Šta je ovo? Jedin da nije mladica. Dođi. Neće, odbija. Odbija se radnja. Ajde, gore, da vidim šta je. Riba života. Čovječ stoji na 3 metra od mene. I neće. Kao da ima panj. Evo je. Šta, ajde, gore. Dobro, nećeš, okej. Ajde, gore, da vidimo šta je. Evo, mislim da će sklasti zbog ove ribe. Samo da vidi to se. Ja sam srećeg čovjeka, jer nastavljamo sa izvlačenjem. Ajde, mačka, dođi. Pustit ću te, ajde. Aha, ovo se možda poslednji trzaj. Krenula je uzvodno. Znači, sad je ispod nogu.
Ali neće. Op, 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 op. Opa. Kakva sila. Dođi, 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 dođi. Dođi, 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 dođi. Dođi još malo, još malo. Ajde, čoveče, predaj se. Pastrnka 100%. Da vidimo. Da vidimo da li će na površinu. Da vidimo. Malo je sili. Ne, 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 neću, dobro, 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 dobro. Još nije spremna da izađe. Sad je opet u brzaku. Wow. Evo te život, šta sam zakačio. Evo je. Evo je. Evo je. Evo je. Neće. Evo, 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 evo. Prilazi. Ajde, dođi, malena, dođi. Dođi. Dobro, dobro, nećeš još, okej. Okay. Dobro, dobro, vuče, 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 samo ajde, samo ajde. Samo ajde. Da vidimo, hoće li prići? Ajde, da vidimo. Čovječ, ovo je mrena, ne mogu da vjerujem. Da li je realno da je vrena, mrena uzjela wobbler? Pa ne mogu vjerovat. Kakva sila. Kakav ulov. Fantastičan osjećaj.
Fantastičan osjećaj. Hajde, dođi. Dođi, čovječe. Sad je moguće da je mrena uzela wobbler? Mogu da vjerujem. Evo je, okriće se. Pri kraju je. Ajde mačka, 11 minuta. Jel to mrena? Još mrena, 100%. Gotova je. Doći. Kakva raketa! Dođi, raketo. Stvarno mrena, ne mogu vjerovati. Kako je mrena? Evo ljudi na wobbler. Wobbler se otkačio. Pogledajte ovu maculu. Ovo nisam u životu doživio. Kakva riba, čovječ. Neverovatno. Dobro, čekaj. Hoću da se uskamo. Kakva riba, ne mogu da vjerujem. Pustit ću te. Evo ga ljudi. Mrena se oporavlja poslije teške borbe. 12 minuta. Ovo se u životu nije desilo. Ajde. Dobro. Pustit ću te još, nije spremna. Kakva ljepotica. Dođi. Ti si spremna da ideš. Bistro ljudi, čuvajte vrbas.